Da li je na bilo koji način to moglo da se spreči među profesionalnim sportistima? Pa, mogla je da se spreči na isti način na koji je mogla da se spreči među opštom populacijom. Oni su jednostavno podelili sudbinu. Možda da su se više čuvali i vodili računa, možda bi se sprečilo. Postojali su neki modeli koji su sportske organizacije na neki način implementirale i to je bio taj bubble ili balon. NBA je prvi krenuo. Znači, mi smo i moje kolege su vodili nekoliko tih balona u okviru FIBE, košarkaške organizacije, pa onda u okviru EFE, pa smo pokušali sa turnoskijašima i tako dalje. U svakom slučaju, ideja je bila da se uz određene PCR testiranja i neku vrstu prethodne lične samoizolacije sportisti pripreme da dođu na takmičenje neinficirani, da ostanu kao takvi da mogu da se takmiče. I opet se svodi na ličnu odgovornost, dakle. Sportista i njihovo ponašanje van terena. Oni verovatno moraju da imaju veću ličnu odgovornost, zato što iza njih ne stoji samo neko njihovo htenje i uspeh, nego uspeh celog tima i ove olimpijske godine i tako dalje. Mnogi su imali i tu vrstu izazova ispred sebe. Nažalost, ono što se dogodilo kao košarkašu Michaelu Ođu opominje. Pa, opominje i u principu dosta su ljudi blagonaklono na početku reagovali. Znači, ta ideja da je to neka vrsta gripa nakon koje čovjek može da se vrati da trenira, očigledno nije bila adekvatno objašnjena. Opet su reagovali, čini mi se, NBA doktori, prvi Di Fiori, koji je šef te cele ekipe. On je rekao da u principu, bez obzira na sve što se dešava, treba uraditi bar ultrazvuk, jer u principu je promene koje se javljaju su takve da su vidljive i neka statistika pokazuje da u 22% slučajeva miokarditis bio kod sportista koji su preležali COVID, za razliku od drugih virusnih infekcija gde to ne postoji. Znači, ovo je jedna tabela koja je preuzeta od strane svetske organizacije sportske, internacionalne federacije sportske medicine. Ovo su preporuke za povratak na teren nakon COVID-19. Pa da, oni su morali nekako da podele pacijente i na osnovu ovoga se vidi da pacijenti u zavisnosti toga koliko su bile ozbiljne tegobe i tako dalje, na neki način su morali različito da budu pregledani. I sad, znači, ovo je jedan poster koji je objavljen, mi smo ga preveli i onda se ovde vidi da u principu sportsko-medicinski pregled podrazumeva određene stvari koje sportisti koji su bili pozitivni na COVID moraju da urade u zavisnosti od toga koliko je bila intenzivna i teška njihova klinička slika. Znači, i istovremeno da moraju da urade dodatne preglede da bi zaista mogli da se vrate na teren. Objektivno je to dosta jednostavno i razumljivo većini ljudi koji se bave sportom, zato što su oni inače pregledani na taj način, ali činjenica je da ovde zaista mora da se uradi ultrazvuk koji oni rutinski ne rade i činjenica je da neke ritmije i problemi koji su vezani za, koji su nevidljivi, a pojave se i dovedu do iznenadne srčane smrti, kao što je verovatno se desilo kod Ođa, znači moraju da budu uočeni i zato je neophodan taj stres test. Ovaj stres test koji mi preporučujemo i koji preporučuju naše kolege koji su i napisali ove preporuke, takozvane aerobno testiranje. To znači svako od nas ima neku aerobnu moć, da bi počeo čovjek da trenira, on mora da vrati tu aerobnu moć. I zato je srce od ključne važnosti? Pa, ključne važnosti srce i pluća. Znači, s tim što, znači, ova bolest je prvenstveno orijentisala lekare ka gledanju pluća. Znači, na neki način je srce zanemareno. Tako da ja ne mogu da se otmem slici koju sam vidio u Kragovicu. Znači, mlad čovjek od 26 godina koji je bukvalno za jednu noć preminuo od miokarditisa na oči lekara. Znači, ništa nije moglo da se uradi. Znači, srce mora da se evaluira pre povratka na teren. I pretpostavljam da je veoma važno da se sportisti vraćaju u ozbiljan režim treninga postepeno. Apsolutno. I tu leži i odgovornost ne samo na njima, nego i na trenerima koji propisuju stvari taj režim. Pa da imamo vas kao PR-a, možda bi bilo sve uspešnije, zato što sve što ste rekli je apsolutno tačno i jeste činjenica. Taj intenzitet u kome mi govorimo, dozirane fizičke aktivnosti je jako važan. Znači, ako sada vi krenete od jedan put u jedan rutinski trening koji ste imali pre toga, a ne uzmete u obzir da ste maksali, da imate bolne mišićima, da to sve nije isto kao što je bilo pre, dolazi do problema. Tako da taj intenzitet mora da se dozira. Znači, to se dozira na osnovu maksimalne srčane frekvencije ili aerobne potrošnje. Uzima se na početku da treba čovjek da vežba u nekom rasponu od 60 do 70%, pa da lagano diže, zato što je to logično, kao što ste vi vrlo lepo i rekli u pitanju. Gospodine Dikiću, šta treba da se desi i koji tu trenutak čekamo da bi se sport vratio u neku normalu u 2021. Vrlo je teško davati prognoze i oprezni smo u tome, ali
Pa znate kako velika je borba, znači mi učestvujemo u tome i onda mi vidimo tog tenis sportista da se vrate. Znači nisu tu u pitanju samo veliki sportovi kao što je fudbal gde ima puno para. Evo mi smo skoro radili, nazovimo taj bubble u turno skijanju. Znači ti ljudi koji praktično dolaze na takmičenje i koje se ne investira mnogo para, gde oni investiraju pare i tako dalje, oni žele da se takmiče, oni žele da postignu rezultat. Znači to su ljudi koji treniraju ceo život. Znači nekako se gubi iz vida da to nisu sportisti koji ima sad možete da kažete sad prestanite se da trenirate zato što to sad eto nije trenutak i tako dalje. Oni žele i znači u principu sport se vraća. Znači veliki su napori, potrebna je koncentracija, organizacija da se spreči da dođe do infekcije i tako dalje, organizacija da se spreči da kontakti navijači i tako dalje ponovo budu ti koji će da predstavljaju jezgru neke buduće infekcije, ali znači sport jednostavno mora da se radi. Evo mi smo imali krajem godine veliko takmičenje Rvanju u Beogradu, tu je bilo dosta kontroverzi, znači imali smo čak jedan kritički članak BBC-a, ali mislim da takvo takmičenje je vredelo zato što su rvači morali da se suoče sa svojim suparnicima i da vide gde se nalaze i takvo takmičenje moglo da se održi samo uz veliku organizaciju i vođenje računa svim merama koje inače vaše. Organizacija, ono što je radio Novak Đoković, nakon toga je naišao na velike kritike u onom prvom talasu i tako dalje. Pa, očigledno da nismo Novaku dovoljno pomogli, da nije Novak mogao sve sam da uradi, a očigledno da je imao nedovoljno informacija koje su bile važne. Znači, da smo sada pravili tako takmičenje, sigurno bi ga održali i sigurno ne bi bilo ta količina inficiranih sportista, zato što bi jednostavno sprečili. Da se vratimo na ove simptome. Kažu da posle 4 nedelje to bi trebalo sve da nestane. Međutim, šta ako ne nestane? Ako primete sportisti ponovo neki od simptoma ili pogoršanje, da li u tom trenutku odmah treba da obustave treninge? Pa u principu da. Znači oni ne mogu da obustave, ne mogu da treniraju koliko ih nešto boli. Znači ono što ja učim studente je to da ne možemo da idemo preko granice bola. Bol jeste opomena. Znači ima laksalost, mišići koji ne funkcionišu i tako dalje. Ali znate kakvi su sportisti? Nekad je želja jača. Pa da, zato što kod nas postoji jedna ideja kad boli, e sad treba pritisnuti. Ja mislim da je to pogrešno. Kako kažu, no pain, no gain na engleskom. Samo ovde pogrešno citirano u tom smislu što ovde imamo bolest, a znači taj bol koji oni osjećaju u trenutku kada prelaze neke granice jeste neophodan da bi oni postigli rezultat. Gledaoci moraju da znaju, oni to znaju, da se vrhunski rezultat ne postiže zato što je nekom sportisti komforno, nego zato što on ide van zone svog komfora da bi postigao ono što treba da postigne. Znači, zbog toga mnogi sportisti kasnije u karijeri nisu zdravi, nego su bolesni i znači moraju o tome da povedu računa. I zbog toga takođe moraju da se pregledaju. Tako da taj sportsko-medicinski pregled zbog svoje važnosti je i stavljen kao deo zakonske obaveze sportiste, zato što je nedozvoljeno da sportista trenira godišnje, a da se ne pregleda 2 puta, jer je to u njegovom interesu. Pošto sportisti nemaju baš uvek razumevanja za tako nešto, onda je znači zakonska regulativa napravljena da sportisti moraju da se pregledaju. U ovom slučaju mi nemamo zakonsku regulativu, zato smo napravili preporuke, ali znači u svakom slučaju preporuke su toliko opominjuće i toliko važne, znači i ono čime smo se mi susreli do sada u praksi, znači pokazuje da su sportisti zaista imali promene i da su neki zaista, bez obzira što su se osjećali dobro i kako se zove, mogli da treniraju, morali da, znači uspore i da se lagano vrate na trening da bi sačuvali svoje zdravlje i da bi mogli opet da postignu rezultat koji su postigli. A šta ćemo sa rekreativcima koji često nisu pod lekarskim nadzorom? Pa rekreativci moraju da imaju isti stav. Znači, evo, ja sam rekreativni ronilac, znači ja imam sada ceo tim ljudi koji se ne takmiče, koji su, znači, svesni toga i oni su se pregledali na ovaj ili na onaj način su prišli tome, znači vrlo odgovorno zato što znaju da ne mogu da zahtevaju od svog organizma nešto ukoliko organizam ne može da im pruži, a to moraju da provere. Znači i nije jednostavno i nije lako. Oni koji su bili zaraženi, oni imaju definitivno pad sposobnosti, sportske sposobnosti i do te sportske sposobnosti moraju polako da dođu, ali moraju da budu svesni da imaju pad, da respektuju to, poštuju i da znači onda lagano, kako se zove, treningom se vrate. Znači svako od nas treba da trenira nezavisno od COVID-a, zato što između ostalog trening predstavlja jednu od bitnih preventivnih mera da ne dođe do infekcije. Šta ćemo sa recimo teretanama i takvim prostorima koji su često u zatvorenom? Da li postoji veći rizik za
to da se ljudi zaraze? Američki kolež sportske medicine je dao veliki broj analiza i pokazalo se da teretane nisu znači, mesto gde dolazi do povećanog broja inficiranja. Znači, uprkos naravno, znojenju, uprkos sekretima koji... Uprkos svemu, zato što je poznato da su u teretanama ljudi koji inače rade uvek nakon korišćenja određene sprave dezinficirali. To se radilo i kako se zove i pre COVID-a. Znači, jednostavno, ako sam ja bio na nekoj klupi i oznojio se, ja sam je prebrisao posle toga. Znači, onaj ko je realno osetio kako stvari funkcionišu. Realno funkcionišu i ovako i onako. Znači, to je pitanje opet odgovornosti. Znači, o kojoj smo pričali. Ali je dobro poneti svoje sredstvo u svakom slučaju i koristiti nakon što je neko bio pre nas. Na primjer, u mojoj teretani su napravili da vi softverom možete da ograničite prisustvo ljudi. Znači, mi se prijavimo i onda znači, teretana zaista primi onaj broj ljudi koji može da podnese sa kapacitetom, prostorom i tim volumenom. Tako da nisam primetio da je tu postojala veći broj inficiranih ljudi. Naravno, mere su bile takve kakve jesu i ljudi su to poštovali. Nisu išli u teretanu, ali su zato trenirali napolju. Znači, i veliki broj sportista se je zaista prebacio sa treningom napolju. Sada je trenutak da ne mogu da treniraju u punoj meri. Međutim, oni koji zaista moraju da treniraju, oni treniraju po ovakvim vremenskim uslovima.